U okviru projekta Mladi preduzetnik, koji realizuje Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo u saradnji sa gradom Smederevom, u regionalnom centru organizovana je generalna proba učeničkih timova koji se pripremaju za završno takmičenje 22. marta. U prisustvu profesora Visoke škole za poslovnu ekonomiju učenici su bili u prilici da predstave svoje biznis planove, ali i da čuju stručne savete na osnovu kojih će svoje preduzetničke ideje predstaviti na najbolji način žiriju sastavljenom od predstavnika nekoliko kompanija koje posluju u našem gradu. Program predstavlja deo saradnje Više škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo sa srednjim školama sa ciljem da mlade usmeri ka preduzetništvu i da već kod srednjoškolaca razvije preduzetnički duh. Uključili smo više od 35 škola u Srbiji, više od 400 srednjoškolaca se prijavilo na ovaj projekat koji će svakako da ima, koji se razvija u 3 faze. Prva faza jeste u vidu radionica, to su 2 radionice, izrada biznis plana, gde srednjoškolci svoju poslovnu ideju trebaju da u vidu biznis plana i prezentuju. I druga radionica koju danas evo možete da se uverite i sami jeste u stvari radionica veštine prezentovanja, gde mi u stvari simuliramo, kao što ste rekli, takmičenje. U prvoj fazi realizacije projekta Mladi preduzetnik, u kojoj je lokalna samouprava imala operativno logističku podršku između Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo i Srednje škole iz Smedereva, formirani su učenički timovi. Njihov zadatak je da u saradnji sa svojim profesorima, ali i mentorima iz ove visokoškolske ustanove, naprave svoje biznis planove koje će predstaviti žiriju sastavljenom od profesora, poslovnih partnera i predstavnika najvećih smederevskih kompanija. Bavimo se proizvodnjom i prodajom unikatnih kostima. Preduzeće se zove Panda. Za cilj imamo da ostvarimo što veću dobit uz što manje ulaganja i da se ta dobit vrati u roku od nekih 5 godina. Mi predstavljamo karting klub Finish. Imamo vozila od 160 i 360 kubika. Mi smo to izabrali zato što u okolini nema nigde tako nešto, zato mislimo da će da to uspe kod nas. Trudili smo se baš 3 nedelje se spremamo za ovo i zajedno smo radili da prezentacija bude savršena i spremali smo se. Tako da vidjet ćemo, nadamo se pobedi. Držali smo našu ideju u tajnosti, sada ćemo vam otkriti da je to potapajuća pumpa za vodu, koja se najviše koristi kada dođe do poplava i do prekomerne, nekontrolisane izlivanja vode. I pošto je to već dešavalo u Srbiji, u našem regionu, mi smo došli na tu ideju da je to dobar plan. Nakon ove radionice, mladi preduzetnici će, zahvaljujući dobijenim stručnim savjetima, pokušati da se dobro pripreme za školsko takmičenje koje će biti organizovano u Centru za kulturu 22. marta. Najbolji timovi predstavljaće grad Smederevo na završnoj ceremoniji u Beogradu. Naš fakultet svakako će dodijeliti sertifikat, tako da svako ko učestvuje dobit će sertifikat našeg fakulteta, bez obzira da li je odneo pobedu na takmičenju ili ne. Od fakulteta, to će reći za ispred fakulteta, mi nudimo vaučer od 50% na gradskom takmičenju za prvo mesto, 30% je vaučer na školarine za drugo mesto i 10% vaučer u vrednosti naše školarine za treće mesto. Na krajnjem finalnom takmičenju koje će se desiti krajem aprila, gde će svi prvi timovi iz svih gradova i učestvovati, tu je naš fakultet pripremio vaučer od 100% školarine. Tako da mislim da su to dobre nagrade. U principu njihova najveća motivacija treba da bude znanje koje ponesu iz svega ovoga iskustva.